Kao i poslednjih nekoliko godina, tokom tri dana na raskrsnici februara i marta, Barcelona je bila velika svetska prestonica mobilnih komunikacija i tehnologije. Najjači igrači iz sveta mobilnih telefona se nalaze upravo ovde, u Barceloni, na Mobile World Congressu. U osam ogromnih hala sajamskog kompleksa Firamont Uits, uz prisustvo gotovo svih bitnih svetskih medija, smestilo se 1500 kompanija: Samsung, HTC, Nokia, LG, RIM, Nvidia, Intel, Asus i mnogi giganti apsolutno su dominirali uz drastično jače prisustvo kineske kompanije. Samsung je i premijerno predstavio i dugo očekivani Note 8. Galaxy Note 8 Mission je zapravo savršen dodatak za poslovne, kreativne ili moderne korisnike koji savršeno uklapa i u njihov džep i u njihov stil života. Očekujemo da će na evropskom tržištu, pa tako i kod nas, pojaviti negde polovinu maja. Državni sekretar u MUP-u Vladimir Božović bio je gost Mobile World Kongresa. Ja sam od jutros prisustvovao forumu mobilne bezbednosti koji govori o izazovima i pretnjama po bezbednost korisnika mobilne telefonije u svetlu najsavremenijih tehničkih dostignuća, gde je apostrofirano opasnost od sajber kriminala i apostrofirana je upravo želja svetskih mobilnih operatera da zaštite privatnost i bezbednost korisnika mobilne telefonije. A kada je bezbednost u pitanju, veliki broj policajaca bio je prisutan ispred hala jer su održane demonstracije protiv sve većeg procenta nezaposlenosti.